Ministarka odbrane Nemačke Annegret Kramp Karrenbauer izjavila da je potreba zemlje da investira u sopstvenu bezbednost navodno uslovljena između ostalog i postupcima Rusije zbog kojih rastu izazovi za evropski region. Kako je izjavila u intervju za medijsku grupu R&D, Nemačka bi trebalo više da troši na odbranu, oslanjajući se na sopstvene interese, a ne kako bi učinila uslugu Sjedinjenim Američkim Državama. Trebalo bi da se pobrinemo za sopstvenu bezbednost. Izazovi rastu sa pojavom novih tehnologija u vidu hibridne pretnje, ali i na regionalnom nivou, s obzirom na ponašanje Rusije, izjavila je nemačka ministarka. Istovremeno je ukazala na izazove u vidu sistematske konfrontacije sa Kinom. Hibridna pretnja je možda i najveća, reč je o napadima koji se izvode i iznutra. Pritom, Nemačka je posebno često u centru napada koji mogu biti povezani sa Rusijom. Ako želimo da živimo bezbedni i u blagostanju, treba da investiramo u našu bezbednost, poručila je ministarka. Ranije je zamenik ministra spoljnih poslova Rusije Aleksandar Gruško nazvao odnose Moskve i Brisela konfliktnom koegzistencijom. Prema njegovom mišljenju, antiruske sankcije Evropske unije dovele su sumnju mogućnost saradnje Moskve i Brisela. Šef ruske diplomatije Sergej Lavrov ocenio je da je konfrontacija Zapada i Rusije dotakla dno, ali da postoji nada da svi shvataju rizike povezane sa time.